Nedelja je 18 časova i 15 minuta. Odlučio sam da narednih dana spajam Leto i Koristo. Evo me tu na malom mostu, na ovom kružnom toku. Rešio sam da obilazim stare Pirotske ulice. Ruku na srce, kroz mnoge nisam skoro ni prošao i to će biti posebno interesantno za mene. Čak i ne znam neke kako se zovu, ali mislim da će biti interesantno. Evo to je ova ulica ispred Starog Tigra, vodi za Belu Mačku, odnosno pored Starog Tigra. Kako se zove, sad ću da vidim. Eto, to je to. Idemo zajedno. Ajdemo. Opremio sam se kompletno sve. U tonu.